Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Za sve vas koji znate, a i za vas koji ne znate, moje ime je Stefani, ali me možete zvati Stef. I ja u današnjem videu želim da vam pokažem šta ja jedem u toku dana leti. Ja najviše volim leti kada je toliko toplo napolju da obarim jaja. U suštini, nekad obarim jaja i za više dana da ne bi morala svaki dan da ih barim, ali danas ću vam pokazati šta ja jedem u toku dana. Ja obarim 3 jaja, ja volim da budu onako srednje obarena, da ipak žumance ne bude pretvrdo, a da ne bude čak ni tečno, bude nešto između. Takve su mi najdraža i onda kada ih obarim i lepo oljuštim, uvijek volim da ih propustim kroz vodu da bi skinula ostatke kore ako su ostali slučajno, pošto najgore od svega ako u zalogu letite na koru, to nema od toga goreg. Taj osjećaj pod zubima je užasan. I onda, pored njih, volim sebi da stavim malo majoneza. Kada kažem malo, mislim na 10 do 15 grama i volim da ih posolim. U suštini solim ih samo ako su... Ako su mekše barena, nikad ako su tvrđe barena, ne znam da vam objasnim zašto je to tako, ali tako kod mene funkcioniše i to bi u suštini bio moj letnji doručak. To je inače pre bio moj doručak i u toku cele godine, ali u zadnje vrijeme sam malo izmenila i opet sam se vratila na svoje korene. Što se ručka tiče, ručak je jako jednostavan. Za ručak nam neće biti potreban šporet. Radi se o obrok salati. Sve što će vam biti potrebno jeste 80 grama tune, bit će vam potrebno 30 grama luka, začini koje želite, ja sam uzela malo bibera i pola kašičice soli. Bit će vam potrebno 100 grama avokada, to je jedan manji avokado kada se oljušti i kada se izvadi koštica. I bit će vam potrebna jedna kašika soka od limuna, možete i više ako želite, limun je dobar. Limun trebate konzumirati ako možete po mogućstvu svaki dan zato što je zdrav. Tako da limun se preporučuje na keto ishrani, ali u ovoj salati ja uvijek stavim jednu kašiku. Izabrala sam avokado da bude mekan, pošto ja mekan najviše volim. Ako je tvrd, njegov ukus mi se ne dopada, ne mogu da ga jedem. I onda ako slučajno uzmem da je tvrd, uvijek ostavim u sobi, bez, ne u frižideru, nego u sobi na sobnoj temperaturi da mi stoji, da omekša i tek ga tada koristim. Ali uvijek gledam ako je moguće da u prodavnici kupim već mekan, već zreo avokado. Sve što treba da uradite jeste ga oljuštiti, izvadite košticu i da ga ovako ispasirate. Onda dodajte vaš limun. Ja sam moj limun direktno cedila i pazila mi ne upadnu koštice, pošto je bio pun koštica. I onda to samo promješate. Zatim dodajte vaše začine. Vi možete od začina staviti šta god da želite, šta god da volite od začina. Lepo promješajte i onda slobodno možete da dodate vaš luk, kao što sam rekla 30 grama luka sam stavila, čisto da ukus, meni je luk sladak, nisam crni luk toliko voljela pre keto ishrane, ali otkako sam na keto ishrani, meni se luk jako dopada i baš mi se dopada kod njega to što je sladak. Mene mama gleda čudno kada kažem da mi je luk sladak, ali ajde, meni jeste sladak i ja ga zbog toga volim, ali opet pazim koliko ga uzijem jer 30 grama je praktično ništa, složit ćete se. Tako izgleda moj ručak leti, on je kaloričan, nemojte da vas zavara, držat će vas sitim najmanje 3-4 sata, tako da je to pun pogodak za mene. Što se užine tiče, užina ne mora da postoji, užina može da postoji, vi možete se organizujete kako vi želite, ali recimo ja sam svoj slatkiš, pošto ja u toku dana moram da jem slatkiš, pojela uz ručak, tako da me to držalo baš dosta, dosta sitom. Radi se o keto granoli, video kako ja spremam imate kod mene na YouTube kanalu, a ja ću vam ostaviti link dole u komentaru ako želite. Dalje, prelazimo na večeru. Večera je stvarno jednostavna, sve što će vam biti potrebno za nju jeste roštiljska kobasica, bit će vam potreban paradajz i bit će vam potreban naravno opet luk, jel kako bez luka. Ja sam uzela 120 grama, u stvari ove moje dvije kobasice, ovaj par kobasica ima 120 grama, to preporučujem i vama da ne idete preko 150 grama, zato što su one jako kalorične. Ja ih uvijek pečem u rerni da ne bi dodavala još ulja, zato što bi onda bilo još kaloričnije. Pošto ja gledam da u toku dana unosim 1300 kalorija, ali vi ako smete više kalorija, vi slobodno ispražite njih na ulju ili dodajte ulje u neku salatu ili kako god da želite, ali ja ovako pripremam pa reko da vam pokažem.
iseckajte luk. Ja sam uzela 20 grama luka. 20 grama luka sam iskoristila zato što sam već koristila luk u toku tog dana pa nisam željela da preterujem. Ovaj luk je bio jako mali pa samo sam uzela polovinu njega. Ono što sam htjela da vam kažem jeste da ja luk i paradajz volim da konzumiram na keto ishrani i nemam ništa protiv njih, samo morate budete oprezni i da pazite koju gramažu uzimate. Recimo uzela sam 100 grama paradajza, a paradajz i luk imaju dosta šećera u sebi i onda zbog toga kažem morate da pazite koliko ih uzimate u toku dana. Smeju na keto ishrani, ali u ograničenim količinama. Najbolje je da računate ugljene hidrate i da pokušate ne prelazite 25 do 30 grama ugljenih hidrata u toku dana i da računate koliko koji obrok ima ugljenih hidrata u sebi. Dodala sam soli u tome zato što elektroliti, molim vas, mora se pripazi na to. I to bi u suštini bilo to. Sad samo još da se ispeče kobasica i večera je spremna. Što se tiče sira, ovo je moj najdraži sir, to vam i na Instagram storijima stalno govorim. Od njega sam otkrila prije jedno 2 mjeseca i od tada samo njega koristim. Tako da preporučujem i vama, on je bezmasan, nema masti u sebi, ali ima jako malo kalorija, tako da je odličan. To bi bilo to za ovaj video, ja se nadam da se vama ovaj video dopao, ako vam se dopao vi ga lajkujte i subscribeujte se i mi se vidimo u narednom videu. Do tada budite pozdravljeni, zdravo!